Pripremila sam opranih 2 kg krušaka i prvo ću ih očistiti. Prepolovit ću krušku i očistiti od semena. Očišćene kruške spuštam u činiju i tako ću očistiti sve ostale kruške. I očišćene kruške prebacujem u šerpu. U šerpu sipam 2 litre hladne vode. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa kuvaću 20 minuta. I nakon 20 minuta kuvanja izvadit ću kruške sa rupičastom kašikom. I stavljam ih u blender. Poklopit ću blender i samleti kruške. I ovako samlevene kruške vraćam u vodu u kojoj su se i kuvale. Dodat ću sok od 1 limuna. Ovo je sada moment da se doda šećer, ko želi. Ja neću dodavati, dodat ću prirodni zaslađivač steviju, 2 supene kašike. Promešat ću i od momenta kada sok proključa kuvaću 15 minuta. Sok je gotov i sipat ću ga u čiste i sterilisane flaše. Flašu odmah zatvaram i tako ću napuniti i ostale. I ovako pripremljen sok ostavite da se postepeno ohladi i zatim ga nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!